Simbolično je i presecanjem vrpce ovaj kapitalni objekat pušten u rad. Na mestu na kome se nalazi zauzima impozantan prostor, primetili su prisutni. Elektromreža Srbije uspela je da u roku završi ovaj kapitalni projekat, čijom izgradnjem, puštanjem u pogon i priključenjem na interkonektivni dalekovod trafostanica Niš 2, trafostanica Leskovac 2, granica Makedonije, obezbeđujemo dugoročno rešenje za sigurno i kvalitetno napajanje jugoistočne Srbije električnom energijom. Vranje je pružilo svu neophodnu pomoć u izradi projekta i obezbeđenju potrebne dokumentacije, rekao je gradonačelnik Antić, izrazivši nadu da će ovaj objekat uticati i na dolazak investitora. Posebno ističem da će ova trafostanica pomoći da zainteresovanim investitorima obezbedimo bolje i sigurnije uslove, da što efikasnije i svu neophodnu infrastrukturu, logistiku realizuju izgradnju prirodnih objekata koji će doneti nova radna mesta. Ove godine će biti oko 2000 u Vranju. Zato se još jednom svima zahvaljujem, celom timu i gospodinu Rebriću i ostalima. Vranje kaže veliko hvala. Ukupna vrednost objekta je 20,5 miliona evra, od čega je Evropska unija uložila 15 miliona, a ostatak Elektromreža Srbije. Danas se nalazimo pred jednim novim elektroenergetskim objektom, čija izgradnja zaista kapitalno i značajno utiče na čitav naš elektroenergetski sistem. Ja želim na prvom mestu, naravno, da se zahvalim i Evropske unije koja je najvećim delom učestvovalo u finansiranju ovog projekta, ali pre svega svim ljudima iz Elektromreža Srbije koji su u ovom teškom vremenu zaista apsolutnom posvećenošću uspeli da realizuju ovaj projekat. Izgradnje ove transformatorske trafostanice je identifikovana kao prioritet kako za stvaranje regionalnog tržišta energije u jugoistočnoj Evropi, tako i za stabilnost i sigurnost elektroenergetskog sistema u jugoistočnoj Evropi. Uručena je plaketa u znak dobre saradnje. U komandnoj sali, koja je, kažu zaposleni, srce ovog objekta, gosti su se upoznali i sa mogućnostima jedne od najsavremenijih trafostanica izgrađenih u Srbiji. Kaže se da je trafostanica Vranje 4 građena po najvišim svetskim tehničko-tehnološkim standardima i da ispunjava najstrožija urbanistička i ekološka rešenja. Dakle, ovde kada se nađemo na licu mesta, to se zaista i čini tako. Ono što je takođe zanimljivo za trafostanicu je da je početa da se gradi oktobra 2012. godine. Danas, 4. februara 2015. ovaj ogroman objekat je već završen. Za Dnevnik televizije Vranje, ispred trafostanice Vranje 4 u Donjem Trebešinju, Suzana Spasić.